Pozdrav svima, dragi prijatelji. Dobrodošli još jedan put na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom. Nadam se da niste prehlađeni. Pošto je sada sezona prehlada, nažalost oni koji su prehlađeni, pa odu kod doktora da vide šta im je, onda im oni odrade taj PCR lažni test i onda su svi COVID pozitivni. Tako da u ovom trenutku više nema ni jedan prehlađen, nema ni jedan sa nekim virozama. Svi imaju pandemijsku priču, PCR pandemijsku priču i svi koji su nešto prehlađeni imaju neki problem, uglavnom imaju taj problem. I što reče jedan veoma, veoma stručan čovjek koji radi za ovog Pfizera ili tu koji pravi te vakcine, čovjek koji je dobio tolike nagrade, da je ovo odavno prošlo i da više nema nikakve pandemije i da nema PCR testa, ne bi bilo apsolutno nikakvih problema. Međutim, vidih jedan video, neko mi je to poslao, u Njujorku, neka televizija lokalna, i čovjek kaže ono što je moćnicima ovoga sveta nedostajalo, a to su dve stvari, to je policijski čas i karantin, zatvaranje, i naravno oni sada imaju jako mnogo mogućnosti za manipulaciju. Taj PCR test im je došao kao kec na desetku i jednostavno mogu da urade s tim šta god hoće i dokle god budu radili PCR testiranje, a ono je takav je test da može svako da bude pozitivan. Kao što znamo i znate celu tu priču, to nije potrebno ponavljati, to su mnogo puta stručni ljudi koji su iz te oblasti rekli. Jednostavno, može se imati koliko god se hoće zaraženih i može se držati svet u karantinu i u policijskom času beskonačno dugo. I ono što mediji obično ne kažu, a to je da se Nemačka vratila u njenu 30. godine, kada je nacionalsocijalizam, kada je Hitler došao na vlast, evo to se sada ponovo tamo desilo, samo je Führerka, nije Führer, nešto slično. Također mi imamo ovog našeg stale friend, ovog gvozdenog prijatelja. On izjavljuje na toj njihovoj sednici, njihovo te generalne čega već, kako celi svet mora da primi elektronski COVID pas, što se sada dešava trenutno u Engleskoj. Doduše, njihova firma je to i napravila u Engleskoj. I oni su, ja sam o tome govorio još letos, pre par meseci u jednom videu, i upravo svako će morati, ko hoće da se kreće, da radi ili šta god od tih društvenih aktivnosti, moraće da ima taj sertifikat, a on se dobija time što je neko, što čovjek prima taj serum, to jest nije ni serum, nego to je neki flaster ili neki gel ili već kako su ga smućkali, koji treba da izmeni naš DNK. I to je sada velika priča globalnog svjetskog poretka i dobrodošli u novi svjetski poredak, koji se instalira, i to se instalira preko tri ključna elementa. Jedan ključni element je plandemija, drugi ključni element je PCR, motor plandemije, i treći ključni element je promjena svih zakona i apsolutna ograničenja građana, njihovih sloboda, kretanja. Biće ograničeno i pravo na rad, pravo na hranu, pravo na socijalnu pomoć, pravo na svako pravo. I definitivno se ulazi u taj svet mraka. E sada mnogi će reći, pa bilo je i u prošlosti kada je bilo tako i kada je bilo ta sva ograničenja, svakako su bila. Ali nikada se to nije desilo da je to obuhvatilo 192 ili 200 i koliko država ima, ne znam koliko ima članica Ujedinjene nacije, mislim da ima 192, ako se taj broj nešto nije povećao. I vidimo da je ovo jedan globalni plan, jedna globalna priča, i to je jako dobra priča, dragi moji prijatelji, priča koju smo čekali toliko stoljeća i toliko milenijuma. Zadnja dva milenijuma se očekuje da se ovako nešto desi. I evo, upravo se to sada dešava. S jedne strane su se mobilisale sile tame da bi se uspostavio taj globalni svjetski poredak i naravno koristi se sve te poluge. Ovo je fantastično izmišljena priča koja je jednostavno to prehlada. Jeste da postoji, ali nije tako kako kažu. Jeste da su neki umrli, ali sada da ne ulazimo u to zašto su neki umrli
i šta se s njime ispodešavalo u međuvremenu. Ali ono što je potpuno sigurno, a to je da ta priča uvodi svet u 13. poglavlje knjige Otkrivenja, i to na velika vrata, i cela ta priča koja se tamo nalazi u 13. poglavlju knjige Otkrivenja se sada doslovce implementira u životima nas, u realnim životima, u realnom vremenu. Implementiraju se ti događaji da svi moraju da prime žig, ime ili broj. Naravno, to će biti uključena i ta duhovna priča, i videh jedan članak gde su katolički kardinali, sveštenici, šta su već, izjavili onako zvanično da je naša hrišćanska dužnost da mi primimo tu vakcinu i da to bude jednostavno, realno gledano, to će biti nekako povezano i sa tim duhovnim, kako ne znam tačno, ali to ćemo vrlo brzo saznati, nećemo još dugo čekati. Priča o nedelji, priča o kupovini, nemogućnost kupovine, o poslu, o kretanju itd., o svim mogućim sankcijama i ograničenjima. I mi smo vidjeli kako te sankcije funkcionišu na ovom prostoru. Od 90. godine, od onog našeg neslanog razdruživanja, naše bivše Jugoslavije, mi smo na ovom prostoru Srbije imali sankcije. Znači, 10 godina svet je živeo relativno manje više normalno, doduše normalno, a mi smo živjeli krajnje nenormalno svih tih 10 godina. Nije bilo nafte, nije bilo ovoga, nije bilo onoga. Švercovalo se iz Bugarske, iz Mađarske, iz ne znam odakle već, s koji sve strana se švercovalo da bi nešto bilo u zemlji, da bi se nešto moglo, da bi narod mogao da preživi. I bila su to zaista prilično teška vremena, znači prilično teško. Imali smo i tu hiperinflaciju koja će sada uslediti u svetu. I to ne tako je, to ekonomija ide pa se malo zaglavila u blato, nego zato što to tako neko fino isplanira i napravi super krah svetske ekonomije. Tako da u stvari sada trenutno se odigrava taj višeslojni multitasking sled događaja gde se i na svim poljima dešavaju takvi događaji da se svet transformiše u taj vrli novi svet, globalni svetski poredak koji se instalira pred našim očima i gotovo da ne postoji zemaljska sila koja može to da zaustavi. I kaže u knjizi proroka Danila u 2. poglavlju, u vreme tih careva, u to vreme kada se to bude dešavalo, Bog će nebeski uspostaviti svoje carstvo koje se neće razmetnuti do veka. I upravo to je sada to vreme. Prste koje se vidio, koje su gline, koje su od gvožđa, u vreme tih careva Bog nebeski uspostavlja svoje carstvo. To isto govori 10 careva koje se vidio, koje carstvo ne primiše kao carevi. Oni će za jedan sat primiti carstvo sa zveri. Otkrivenje 17. poglavlje govori o tome. I upravo tih 10 prsti, tih 10 careva i 17. poglavlja, 5 ih je palo, jedan jeste, drugi još nije došao. I kad dođe zamalo će ostati celo to otkrivenje. Zapravo sada u ovim vremenima, u ovim danima, jednostavno vidimo da se ispunjava pred našim očima na jedan veličanstven način. U prethodna dva videa, u jednom sam govorio šta nas očekuje nakon ovog drugog kruga pandemije, jer prvi je bio tamo na proleće, ovaj sada ovaj jesenji. Možemo slobodno reći da će biti i prolećni, jer kada bude sezona ove priče, prehlada, sad je sezona novembar, decembar, onda januar, februar je jako hladno i tada prestaju ti gripovi i sve to, te prehlade jednostavno, jak minus, očisti pluća, ljudi budu onako dobri i onda opet dolazi tamo kraj februara, mart mesec, april, opet sve to što ide sa tim i naravno opet će tada imati jedan dobar rezervoar za svu moguću igru i dovršenje onoga što je započeto sada, to je što je započeto na proleće, sada se to onako još više razvija, da bi tamo na proleće, negde mart, april, bila ta priča nekako zaokružena. I naravno, ta priča koja se treba zaokružiti negde u aprilu, martu, uključuje niz toga i već su mnogi kazali da bi taj lockdown, to zaključavanje, taj krah ekonomije, taj reset, znači ugasiti sistem, resetovati ga, vratiti ga na fabričko podešavanje i ponovo ga pokrenuti, očekuje se da to bude negde od marta, taj veliki reset, što znači imamo još 4 meseca
tame koje će biti nad ovim svetom u medijima i slušat ćemo o velikim brojkama i to su samo PCR brojke, da se razumemo. Oni kažu juče bilo 7000 recimo pozitivnih koji su zaraženi. Moglo je da bude i 700.000, zato što ćete najmanje 700.000 nahvatati njih koji su prehlađeni. Znači mogu kako god hoće s brojkama, s obzirom da dnevno u Srbiji umire do 170 osoba, kad oni kažu 30, to nije tako veliki broj od tih 170, a nisu umrli od toga od čega oni pričaju, ljudi umiru uglavnom zbog drugih stvari koje oni proglase za ovo. Zašto? I mogu da proglase i 100, i 170, i vrlo je teško da mogu da pređu tu brojku, jer ne mogu da ih nahvataju u tolikom broju, jer mnogo manji broj ljudi umire nego što je njima to potrebno. Tako da oni svakoga koji umre, oni ga odmah tamo obeleže kao PCR pozitivnog i onda je umro od COVID-19 i tako dalje i tako dalje. I zapravo nije problem Srbije uopšte. Srbija je samo jedan mali šlaf, beznačajan, beskorisan. To je onaj kamenčić koji te žulja u cipelu. Uglavnom, to su Srbi. Onaj kamenčić koji je upao u cipelu ovih globalista i stalno ih žulja nešto. E sad oni hoće taj kamenčić da izbace i da to bude uigrana igra Francuska, Nemačka, Engleska, Amerika, pogotovo ako Biden dođe, onda će ići sve onako kao po loju i moći će da odrade posao. I dobro je, iskreno rečeno, da ide kao po loju i da odrade to što su namislili, jer to što su oni namislili da odrade, to svakako će inicirati brzu, hitnu Božju intervenciju i ispunit će se reči Božje, ispunit će se proročanstva. I ono što je za nas, dragi moji prijatelji, mnogo važnije, a to je da se mnogo ne obaziremo na njihove brojke, njihove priče. Oni će nas maltretirati, naravno, to je prosto, mora tako da ide, jer oni uspostavljaju nešto potpuno novo. I sada taj strah, recimo, to je interesantno, vidio sam taj status, neko je to okačeno, kada su pitali jednog od tih nacista u Nürnbergu prilikom suđenja, kako ste uspeli taj neofašizam da toliko ugurate u narod, kaže, pa vrlo jednostavno, kaže, to je osnovna, samo ako znamo kako čovjek funkcioniše, kaže, prvo mu uterate strah u kosti, onda posle možete uraditi sa njim što god hoćete. I upravo je ovo ta priča. Ja sam o tome već govorio u nekim ranijim videima i upravo se to sada radi. Ljudima se uterava strah u kosti, da se oni totalno uplaše i onda će progutati što god treba. I zaista, mnogo puta sam se pitao ranije kako će svet, taj zapadni svet, demokratski svet, gde su prava i slobode zaista i mnogi su bežali iz ovih naših istočnih zemalja, kako nas zovu, sa Balkana, bežali su za Nemačku, za Francusku, Englesku. Engleska je bila zemlja sloboda, zemlja demokratije. Amerika, obećana zemlja, nešto što je raj na zemlji, ako se tako može nazvati, Australija. Posebno su volili ljudi Australiju da pobegnu tamo, jer tamo se ništa neće desiti, tamo će biti sve, cvetaju lale na sve strane, jednostavno tamo med i mleko, krave su tu i košnice i teče med i mleko svima onima koji odu tamo. I zaista bilo je dobro, oni koji su otišli tamo, Sjedinjene Države, Kanada, Australija, zatim koji su pobegli u Zapadnu Evropu u proteklih 70-a godina, doista su oni dobro prošli. Dobro su zarađivali, sagradili kuće i školovali decu. Jednostavno imali su jedan život pristojan gde je sve se znalo kako šta ide i tačno se moglo pretpostaviti šta će biti, moglo se planirati. I pitao sam se uvek kako će taj zapadni svet da padne na kolena i da se sve te slobode koje oni imaju tamo, da im se oduzmu. I zapravo sada je mnogo lakše njima oduzeti slobode nego nama ovde. Jer mi ovde, što se nas tiče na ovom prostoru, nas maltretiraju otkad znam za sebe. Jednostavno, prvo su bili komunisti, a onda su posle došle sankcije. Zapad nas je maltretirao jedno 10 godina, od 90. do 2000. godine. A posle toga su došli oni njihovi puleni koji su sve uništili. Tako da kod nas manje više je loše već poprilično dugo. Već smo se navikli, zadnjih 30 godina ne valja ništa. A i pre toga nije previše valjalo, tako da u principu to je to kako jeste sada. I uvijek je bilo pitanje i nekako u tom razmišljanju prirodne katastrofe, meteorska kiša ili neki uragan ili neka čuda. Međutim, definitivno oni koji su to smislili da stvore taj
vrli novi svet, globalni svetski poredak sa globalnom porobljavanjem čovečanstva, njegovom izmenom na tom DNK nivou, dakle oni idu do najsitnijih detalja i svih ostalih detalja. Ovo je savršen alibi, savršen način da se slobode, demokratija, prava i sve ostalo suspenduje i to preko noći i to bez da se pita narod, bez referenduma, bez ičega što je porazumevalo u jednom demokratskom svetu, referendum, ustavni sud, prava građana, prava i sloboda, ustav itd. Kada se uvede vanredno stanje, jednostavno nema ništa od svega toga. I policijski čas, vanredno stanje, policijski čas, karantin, zatvaranje. I ta tri elementa su omogućila da se celi zapadni demokratski svet pretvori u nešto što mi ovdje smo izbunjeni i nismo zbunjeni, ali ovi na zapadu su baš dobro zbunjeni, jer tako nešto oni nisu imali prilike da vide u proteklih 70 godina. Život je bio prilično dobar, Amerika, Australija, Kanada, Evropa, to je bio pojam za sve one koji su živjeli na ovom prostoru, otići tamo i zarađivati i živjeti dobro u slobodi i demokratiji. E sada se to menja tamo. I naravno tu je i Kina koja je odavno tamo nema demokratije, ni D od toga, jednostavno mi smo bili u tom sistemu i znamo kako funkcioniše. Rusija se svemu tome pridružila i priklonila i ona je delom u toj priči. I vidimo da svi ti ključni elementi, Japan, da ne govorimo Japan, Indija, Kina, ceo taj deo, zatim imamo prosto kada idemo, Rusija je onaj veliki deo, trećina sveta je Rusija, tako da oni su već odavno to prihvatili. Vidimo da zapravo kroz ovu priču o globalnoj pandemiji imamo događaje koji se odigravaju munjevitom brzinom i pitanje je uvijek bilo kako će se to 13. poglavlje, kako će te slobode biti toliko suspendovane i kako će doći do svega toga. I bile su različiti modeli, različite pretpostavke u proteklim decenijama i kako je vreme odmicalo, jednostavno sve se to nešto menjalo, ali nikako nismo uspeli da vidimo šta je to suštinski, sada ga imamo tu i ono je tu pred nama. I naravno oni koji su zaplanirali taj globalni svjetski poredak koji treba da 2020. konačno startuje, tačno je tako i bilo. 2020. on je konačno startovao, gdje su prava pojedinaca, sloboda građana potpuno suspendovana u svetu i to će tako ostati. To se sada vidi, COVID pas, o čemu sam govorio već ranije. Još letos u nekim videima, i to u više videa sam to ponovio, sada se to vidjeli smo, znači, jedan video, ja sam ga okačio čak na mom zidu, da je Ujedinjene nacije su imale tu konferenciju o zmajevom brlogu, pazite, zmaj, sotonin brlog Ujedinjene nacije, gdje svaki zaposlenik u Ujedinjenim nacijama dobija taj isto COVID pas, da se tačno zna on gdje je radio, gdje je putovao, s kim je putovao i sve kompletan nadzor, apsolutno, to što radi se tamo sa zaposlenim u Ujedinjenim nacijama, to je zapravo ideja i da se uradi sa ostatkom sveta, sa svim stanovnicima sveta i zato se instalira super highway, brza mreža, 5G mreža i 6G mreža. Ona je zato potrebna da bi to moglo da funkcioniše na takav sistem, jer bez te tehnologije on ne može funkcionisati. I naravno, tu je još mnogo toga drugog uključeno. I vidimo da se zapravo ta proročanstva koja treba da se ispune upravo sada, ispunjavaju pred našim očima. I to je sada proces koji je u toku, naravno nije gotov. On je negdje na početku i on će dostići svoju punu zrelost kada se bude doneo, znači kada bude došlo do stepena da se ne može ni kupovati ni prodavati. Naši zasad će biti samo da se ne može putovati, da se ne može raditi i ne znam već šta. Ali će ubrzo, vrlo ubrzo, sistem doći do stepena da se ne može ni kupovati, ni prodavati. I zaista ovo je dobro vreme, dragi moji prijatelji. Koliko god izgleda ovako blesavo i nenormalno, ono jeste i blesavo i nenormalno, ali je dobro vreme zato što je to vreme drugog Hristovog dolaska. I možemo se radovati ovom vremenu, makako god to zvučalo suludo, ali zaista proroci staroga vremena su želeli i voleli da vide ove dane kada se celi svet ujedinjuje, jer to je ono što je bilo teško napraviti. Svet je bio jako razjedinjen pre COVID-a, posle COVID-a vidimo da ne postoje gotovo
nikakve razmirice među njima, svi su se nekako ujedinili, u jednom smjeru se kreću i upravo se to sada dešava. I naravno, već sam rekao, demonski svet igra tu veliku ulogu i strah, opet strah ne bi bio, strah je vrlo iracionalna stvar. On je jednostavno, da bi strah funkcionisao, zašto se deca boje mraka? Zato što je tamo nešto nepoznato, što možda i skoči na njih i da ih uplaši. Ljudi, kada se njihov duh stavi u zonu mraka, to je upravo ovo vreme, i slušajući vesti vi možete to da vidite, onda su tu uključeni i demonski svet, demonska bića, kojima je sada dozvoljeno izgleda da rade. Naravno, oni koji su Božji, oni neće biti pod kontrolom tog demonskog sveta, oni će biti zaštićeni. Oni jesu zaštićeni i oni nemaju strah, bez obzira na sve ovo što se dešava. I ne boje se niti ovog sadašnjeg, niti onoga što dolazi, zato što su sakriveni u Hristu i oni hodaju sa Hristom i oni se nalaze pod senkom svemogućeg Boga i pod krilima njegovim su sakriveni, kao što kvočka skuplja piliće svoje. I oni se tu kriju, isčućureni su tamo i čekaju da sve ovo prođe i naravno ovo će proći. I ovaj svet onog dana kada se bude probudio, to će biti dan neposredno pred drugi Hristov dolazak. I onda kada dođe to vreme drugog Hristovog dolaska, to jest neposredno pred dolazak, sve će biti probuđen i shvatit će da je bio apsolutno prevaren. Apsolutno prevaren, toliko dobro prevaren da neće moći da sebi objasne kako je to moguće. A zapravo moguće je, zato što kaže tamo u Solunjanima poslanici da će doći Antihrist, sin pogibli, koji se podiže više svega što se zove Bog, i da će Bog dozvoliti, to jest poslati tu moćnu prevaru, moćnu zabludu u ovome svetu. Zašto? Zato što ljudi ljubav prema istini, emet, Hristos je istina, nisu prihvatili, nego su verovali laž i verovali ono što je loše. Zato im Bog šalje moćnu zabludu, moćnu prevaru. I ovo je izgleda ta moćna zabluda, moćna prevara. Podiže se polako čovjek bez zakonja i to ćemo uskoro i vidjeti ko je taj. Imaće on svoje ime i prezime, imaće svoje lice. Moći ćemo da ga prepoznamo, svet će se nekako oko njega objediniti jer će on ponuditi svetu neko rešenje. I sve će se to neslavno završiti po one ljude koji su izabrali tu tamnu stranu, koji su izabrali taj vrli novi svet, globalni svetski poredak, koji su izabrali da budu deo toga i da sudeluju ili učestvuju u njegovom nastajanju. I svi oni koji su to činili, kako kaže knjiga Otkrivenje u 6. poglavlju, kada se otvori 6. pečat, kada budu bile gromovi, munje, tresenje zemlje, jako veliko, kakvoga nije bilo, kada će se ugledati i pojaviti znak, prvo će biti znak, a onda sledi dolazak Sina čovečega, tada će vikati gorama i planinama, padnite na nas i sakrite nas od lica onoga koji dolazi na oblacima u sili i slavi velikoj, i kriće se po pećinama, po svim tim bunkerima koje su napravili i svim tim podzemnim gradovima koje se već decenijama grade, gde će oni pokušati da se sakriju od slavnog Hristovog dolaska. Međutim, tako nešto neće biti moguće. To je jedna stvar. Druga stvar, u te dane, to ogromno bogatstvo, jer u ovo vreme su se neki ljudi obogatili do te mere da to prevazili zdrav razum, u te dane ćemo zapravo imati situaciju da će svo to svetsko bogatstvo, a ono je zaista enormno veliko, i zlato, i dijamanti, i građevine, i nekretnine, i pokretna i nepokretna imovina, i putevi, i fabrike, i skladišta, i pristaništa, i sve ono, te centrale atomske, hidrocentrale, sve to, sve će to u jedan dan biti pretvoreno u ništa. Biće apsolutno uništeno, kompletno sve. Tako da će celi svet biti u pustoši. Biblija kaže da će biti nakon drugog Hristovog dolaska sve tohu vavohu, bezoblično i pusto. I da će sve biti
u pokretu kada Hristos bude došao i da će se sve raspasti. Hristos kaže da se oni dani ne skrate, to su dani pred njegov dolazak, direktni dani pred njegov dolazak, niko ne bi opstao. I on je rekao još jednu rečenicu, za verujuće ljude je vrlo značajno, a kada dođe sin čoveči, on je kazao, hoću li naći veru na zemlji? Hoće li biti vere u verujućim ljudima? I to je veliko pitanje, jer ovo je vreme iskušenja i ovo je vreme testiranja ljudskog srca, mog i vašeg, dragi moji prijatelji. Koliko je ono prionulo za materijalno, ovo zemaljsko, i kolika je naša stvarna vera u Boga. I zapravo, ovo sada što prolazi svet za one koji su na Božjoj strani, predstavlja jedno vreme koje podrazumeva njihovo probuđenje, zatim njihov test da li su previše ili koliko su vezani za materijalni svet, za materijalna dobra ovoga sveta. I naravno, predstavlja test vere verujućih ljudi. Da li će imati poverenje u Boga, da ih Bog može izbaviti uprkos globalnom, vrlom novom svetu, uprkos globalnoj pandemiji, uprkos globalnom nastojanju da se svi ljudi stave u jedan red, u jednu ravan i da svi rade onako kako zapoveda onaj koji je tamo gore, a to je Satana. On je na vrhu cele ove priče i naravno iz ove priče ne mogu stajati niti Bill Gates, kakav Bill Gates, on i njegova pamet, ništa to od njegove pameti nema. Niti tu mogu stajati Soroši, niti tu mogu stajati drugi uticajni, moćni ljudi i senke, čak ni papa, ni svi njegovi jezuiti, ni svi njegovi novci, sve to što ima, ne može stajati za toga. Zna se koji je um, to je briljantan um, ali je zao i pokvaren. Satanin um je taj koji stoji iza ovoga što mi danas vidimo. To je njegov pokušaj da okrene celi svet protiv utvorca, da celi svet genetski modifikuje. Već je biljke debelo modifikovao, sad je ostalo da ljudi budu modifikovani i da Bog nema ništa sa ovom tvorevinom, da tvorevina bude potpuno izmenjena. Međutim, Božja reč kaže, i u prethodnom videu sam to citirao, da će Gospod doći da pogubi one koji su zemlju pogubili, koji su je uništili. I baš kao što je bilo u prepotopno doba, isto će se ponoviti. Misli srca njihova behu svakda samo zle. I ovdje ćemo imati isti taj fenomen. Misli srca ljudskih će biti svakda samo zle. Imaćemo dva ogromna tabora, to je dva tabora, jedan ogroman, jedan malecan tabor, to je šerit, ostatak Božji. Oni koji su primili haljine Hristove pravde, oni koji su dobili novi um, oni koji su dobili novo srce, oni koji su zapečaćeni Bogom, pečatom Boga živoga, s jedne strane, i s druge strane će biti oni koji su primili žig na čelo, na ruku i ime i broj zveri, oni koji su se utopili u globalni svetski poredak, oni koji su se poklonili zveri, koji su se poklonili ikoni, koji su se poklonili kipu, koji su se poklonili zlu i mraku, koji su se potpuno poklonili tome da bi sačuvali svoja materijalna dobra i svoj materijalni status kojega imaju, oni će biti na jednoj strani, to će biti ogromno mnoštvo, i na drugoj strani, oni koji će ostati bez svega što je ovo zemaljsko, sve će im biti oduzeto, sva njihova prava, sve njihove slobode, sve njihove materijalna imovina, pokretna i nepokretna, bit će im oduzeta. U suštini ona im više i ne treba, jer Hristos dolazi i ovo sve ide svejedno u prah. Tako da oni koji misle da su uradili dobar izbor i sačuvali to što su sačuvali, oni će izgubiti sve, a oni koji su izgubili sve, oni će dobiti sve. Dakle, tako upravo stoje stvari. Jer ko hoće da sačuva dušu svoju, kaže Hristos, izgubit će je. Ko izgubi dušu svoju, mene radi, sačuvat će je. I upravo je to ono što se sada dešava. Sada je vreme jednog velikog testa za celi svet, za sve nas, dragi moji prijatelji, za sve vas, za sve one koji veruju i za sve one koji ne veruju. I svi će biti istestirani u tom velikom testu. To je sada jedno vreme velikog probuđenja, vreme poznog izlivanja Duha Svetoga na sve verujuće, koji će dobiti silu s visine, jednu posebnu silu, kakva je bila i u dane pedesetnice, i Bog će raditi na jedan
potpuni način preko svoju slugu, preko svog naroda. Opet s druge strane, oni koji ne prime tu silu Božju, Duha Svetoga u ovim posljednjim danima, oni će primiti silu sataninu također od nečistog duha koji će sići na njih. I zapravo ova završnica možemo je nazvati borba duhova Božjega Svetoga Duha koji je u Božjim svetima i demonskog duha koji je u pobunjenim ljudima i bit će to jako veliki kontrast u tim danima pred drugi Hristov dolazak. I upravo taj kontrast se sve više može vidjeti, razaznavati, jer oni koji su Božji, oni jednostavno bivaju zapečaćeni Duhom Svetim i oni su zaista promijenjeni u ovom vremenu. Oni su zaista hrabri, stoje za Gospoda, oni zaista stoje postojano i ne osjećaju naravno nikakav strah u pogledu svega ovoga što se dešava, dok će ovi koji su ispunjeni demonskim duhovima biti ispunjeni strahom, zebnjom, iako će oni uraditi sve što će lažov od njih tražiti, ipak će biti prevareni i sve ono što su mislili da su dobili zapravo sve će izgubiti, jer će sve nestati, kako piše knjiga Otkrivenja, 18. poglavlje, u jedan čas, svo bogatstvo, sav novac, sav imetak, sve luke, svi brodovi, svi putevi, pruge, znači banke, zgrade, građevine, sve će to u jedan sat biti pretvoreno u prah i u pepeo i to će biti plač i škrgut zuba u onaj veliki dan, Jom Adonaj, dan gospodnji koji dolazi kao je buči, koji jednostavno hukti i dolazi na ovaj svet. Ipak ljudi u toj svojoj slobodi koju imaju, još uvijek imaju slobodu izbora, će izabrati tamnu umjesto svetlu Božju stranu. I opet, uprkos svemu tome, Bog će imati svoj narod i svoju decu koja će biti na njegovoj strani, uprkos svim teškoćama, oni će biti zapečaćeni i bit će dostojanstveni gospodnji, bit će ispunjeni Božjom šekinom, Božjim duhom svetim, Božjom slavom, stajaće veoma hrabro i veoma uspravno i koračat će sa gospodom kroz svu ovu krizu posljednjih dana, vrlo smelo po pustoši ovoga sveta, objavljivaće Hrista do onog trenutka dok se vreme milosti ne završi, tog trenutka kada Hristo završi svoju službu u nebeskom hramu, u nebeskoj svetinji, o čemu čitamo u Jevrejima poslanici, o čemu sam već govorio, on će izgovoriti te reči, svršeno je i zaista tada će biti sve svršeno i tada će nastati plač, škrkot zuba, oganj, dim, sumpor, katastrofe će zadesiti ovaj svet kada će sav materijalni svet kojega mi vidimo biti pretvoren u prašinu, u jedno opšte, sveopšte ništavilo. Pre toga će biti nešto malo truba i nešto malo uništenja tu i tamo kao upozorenje, međutim, definitivno ljudi neće čuti to upozorenje i neće se odazvati na to upozorenje i završit će se istorija ovoga sveta slavnim drugim Hristovim dolaskom kada će ga ugledati svako oko. I bit će mnogo onih koji su primili živ zverin koji će ugledati Hrista kako dolazi na oblacima i oni će tada zajaukati, plakati za njim i tada će biti kasno jer će shvatiti da su bili potpuno prevareni i tada će spaliti bludnicu koja ih je varala i koja ih je lagala i uništit će je i sažeći će je ognjem jer su bili prevareni i shvatili su u tom danu da su izgubili sve samo zato što ih je ona varala svojim vinom bluda kojim je dala da piju i koji ih je držalo u neznanju i u mraku do tog dana. Dok će Božji sveti koji budu dočekali Hrista u tom danu biti zaodenuti blistavom svetlošću i mrtvi će iz grobova ustati u taj dan kada Hristos bude došao, mladi u svojoj punoj snazi, neraspadljivi, a živi će biti u deliću sekunde preobraženi u to besmrtno telo, a pre toga će imati to delimično preobraženje da bi mogli da dočekaju slavu Hristovog dolaska i onda će se istorija sveta završiti jako brzo i taj dan je dan koji je jako blizu kako stvari stoje i neka vas Gospod blagoslovi, dragi moji prijatelji, da budete u grupi onih koji stoje na strani Hristovoj, koji će biti obučeni u haljine Hristove pravde, koji će imati novo srce, koji ćete imati novo srce i novi um i ne bojte se od onih koji mogu da ubiju telo, nego se bojite onoga koji može i dušu i telo da uništi u ognju večnoga uništenja. To je satana, on upravo to sprema za ovaj svet
I ovo je sve priprema sveta za oganj uništenja, da bi ga odvojio od Boga i da bi bio uništen. I naravno, to će se sve završiti onog dana kada Hristos dođe i ako budemo bili hrabri, ako stojimo na Hristovoj strani, ako budemo bili u molitvi i čitali reč Božju i molili se, hrabrili se međusobno, mi ćemo izaći svakako kao pobednici. Neka vas Gospod blagoslovi i sačuva. Da si blagosloven, Bože sveti, silni, uzvišeni, zato što vidimo da dolazi dan Tvoga dolaska, zato što vidimo da živimo u najsvečanijem, najslavnijem vremenu, kada će se ispuniti Tvoje reči i Tvoje obećanja koje si dao Tvome narodu. I hvala Ti što sada vidimo da se definitivno to sve ispunjava pred našim očima. I hvala Ti što ćeš nas sačuvati i blagosloviti za Tvoj slavni dolazak u ime ljubljenog Sina Hrista do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.